Thank you.
ona će plešnike, bademe, sve što je fino i ukusno. Pa sam i za tvoj nos pomislila da je slasni zalogaj. A mogla bih malo da visne... Ma, pusti mi nos, bre! Ne da! Nego, što ti ona reče, bliže se zima. Pa da, sada je jesen, moramo se dobro pripremiti. A ti? I tu skupljaš hranu ili drva za ogrev. Pa ja u stvari tražim nešto drugo. A šta to? Možda mogu da ti pomogu? Da, možda možeš. Tražim novu godinu. Sad ću Mislim da ja što mislim. Ajde, uskoro Videla si je, lepa je. Ko? Nova godina, prelepa je, najljepša. Kao i moja omiljena pesma. Najljepša pesma na svetu. A kako se zove? Hoćeš da čuješ? Hoću, naravno. Deco, hoćemo li ja zajedno slušati pele? Da. Da. Da.
veliki. Pa dobro, ja sam Manti, a nisam jak. Snažan i na mene pođe! Mali Dim! Imala sam jednog drugara u vrtiću koji je uvek htio da postane veliki kao Dim. I uvek je pevao jednu pesmu, pa ćeš da čuješ? Šta? Pesmu? Evo je, slušaj! Ты слышишь, что?